Idemo tu za balica. Ajde. Povredio sam ruku, idem u bolicu, ko neko lepe bokurke, daje mi izvoj da moje lepe bokurke. Bolici nema nikoga. Utakmica počinje za 2 sata. U bolnici nema nikoga. U kabinetu kad uđe nema nikoga. U bolnici nema nikoga, u kabinu ja kad uđem neka lepa doktorka. Yeah. Nema bolnica, nema doktora, u kabinu tu imala dva sestra ružna. Samo neka sestra kuka, vidi, doće da mi liže muda. Gde je? Gde je Dalina kada vidim prokutoga klina? Idem u bolnicu ja, govorim, doktore pomagaj! Seci malog, vadi Dalinac, počeće mi utakmica. Ulazim. Upucat ću te ja, doktore. Uzmi Dalinac, rekao sam doktoru ja, čuvam ih ženu dok idem da mi se trliže jaja. Tužna bolnica, nema doktora, u kabinu dvila dva ružna sestra. Zašto? Tužna bolnica, nema doktora, u kabinu 02 ružna doktorka. Neee!